bolje snima na većem rastojanju. Evo. Elektromreže Srbije skidaju kablove. Nemoj da bežiš iz kadra. Ove kovečit ćemo. Eno su oni gore, paćenici da imamo. A... Tu je nov kol. Obeležena mesta šipova. Tu je voljeno na motorno vozilo bez pogona na prednjem suvinu. Zum, zum, Enego projekt niskog radnja. A tamo je nadzorni organ. Svira kurcu, meri armaturu. A kuvati najebo je Bora Bambus. Da je nešto zajebo. Bora Bambus. Za početak dosta. Tu je... instrumenti, projekti, kafa, voda.